amarelo e postoi o cosse. O scorocinova godina tá coserado iem. Aria! Tu sam u sobi, mama! Ej, Jakice, slušaj me. Pa za samo nekoliko dana je doček nove godine i trebalo bi da odabereš neku haljinicu koju ćeš da nosiš u novogodišnjoj noći. Da, trebam da odaberem haljinicu. Pa naravno, slušaj me. Ove godine odaberi nešto iz ormara što već imaš, a ja ću da se postaram za dekoraciju. Hajde, vreme za čas prođe, bolje da sve završimo na vreme, važi? Važi. Hajde. Ovu sam 100 puta već oblačila. Ova je nekako previše tamna. Ne sviđa mi se. Ova nije loša, ali je dosta stara. Neću. Ni ovu neću. Ovu sam nosila prošle godine na rođendanu i ona otpada. Meni se ništa ne sviđa, želim novu haljinu. Ej, vidi ti ovo, pa ja bih mogla sama da napravim haljinicu. Da li će se mami svidjeti moja haljina? Idem da je pitam. Mama, vidi me. Arija! Kako ti se sviđa moja novogodišnja haljina? Joj, Arija, iskreno, sad si me oduševila sa tom kreacijom. Ne znam kako ti je to uopšte palo na pamet. Lepo je, Arija, zaista. Ali ti sigurno imaš nešto bolje u ormaru za novogodišnju noć. Šta? Ne sviđa ti se! Pa nemoj da se ljutiš na svoju mamu. Mama je samo iskrena. Ja samo želim da moja princeza izgleda najlepše u novogodišnjoj noći. Dobro, idem da pronađem sebi drugu neku kombinaciju. Ali je luckasto ovo, moje dete. Šuška. Arija! Kako ti se činim sad?
Ne mogu da kažem, fantastično je. Kreacija je čak i luckastija od one prethodne. Ali to zaista nije za doček, ma sigurno možeš bolje da se obučeš. A stvarno sam se potrudila! Ja ne znam kako nešto ovako uopšte može da je padne na pamet. Zamisli, haljina od aluminijumske folije. Znam, imam ideju za još jednu haljinu. Ovo će mi pomoći. Predivno izgledaš i baš ti lepo stoji ta zelena boja, ali molim te, samo mi reci od čega si sad napravila tu haljinu. Nije bitno od čega sam je napravila, bitno je da mi je lepo stoji. Dobro, dobro, ne moraš da mi otkrivaš te tvoje tajne recepte za tako neobične haljine, ali molim te, pronađi neku bolju haljinu. Ma tebi se ništa ne sviđa! Nemoguće da joj se baš ništa ne sviđa. Ali ja imam još jednu super ideju. Moje igračkice! Pa ovo je najluđa haljina do sad. A ova maca mi prelepo stoji u kosi. Ovoj put ću sigurno oduševiti mamu. Jel imaš sad neku zamerku? Arija! E, sad si me oduševila, pa tvoja mašta ne poznaje granice, stvarno predivno izgledaš u toj haljinici sa plišanim igračkicama. Pa jel to znači da ovu haljinu mogu da obučem za doček? Arija, hajde sada da uozbiljimo stvar. Iskreno, šta god da obučeš, to tebi prelepo stoji. Ali novogodišnja noć je posebna i treba da izgledaš onako svečano i pomalo elegantno, zašto da ne? Pronađi takvu neku haljinu. Pa tebi se ništa ne sviđa, u pidžami ću da budem za doček. Stvarno novu godinu da dočekam u pidžami. Joj, koliko sam samo puta rastužila Ariju. Moram da se iskupim. I znam, otići ću do grada i kupit ću joj najlepšu novogodišnju haljinu. Uđi. Pice, nemoj da si mi tužna. Vidi, nešto sam ti kupila, uzmi. Šta si mi kupila? Slušaj me,
ja sada idem u dnevnu sobu i čekam te tamo sa istim pitanjem koje si mi postavljala tokom čitavog dana. Vidjet ćeš o čemu se radi. Čekam te. Šta bi ovo moglo da bude? Pa ovo je prelepo! Ovo je najlepša novogodišnja haljina koju sam ikada videla! Sada sam sigurna da će mama biti oduševljena. Pa ja sam očarana. Haljina ti prelepo stoji. Bićeš sigurno jedna od najlepših princeza u novogodišnjoj noći. Mama, stvarno si izabrala najlepšu haljinu! Hvala ti! Nema na čemu, princezo mamina!